Ja moram biti prva. Ne ja, Britney, prestani, daj mi da počnem. Dok se oni svađaju, ja ću da počnem. O, to je veliki žele meda. Sigurno sam da je lep. Hajde da vidimo kartice. O, super, mogu da liznem. A ja ga mogu pojesti, da. O ne, ja ne radim ništa. Možda ću ipak stići da ga probam. Molim vas. O, što ste takve? Dobro, jedite same. Ajde, Britney, počni. Dobro, uzet ću ga u ruke i probati. O, da, to je jako slatko. Baš mi se sviđa. O, ne, prestani da ga ližeš. Fuj, to je tako gadno. O, kako sad da ga jedem? O, došla mi ideja. Da, uzet ću malu kadu. Da, tako je. A zatim vodu i napunit ću kadu. Odlično. A sad ću okupati svog medu. Da, treba ga dobro oprati. Odlično mi ide. Skoro sam završila. Četkica mi više ne treba. Gotovo. Med je kao nov. Sad ga mogu probati. Da, baš je ukusan. Oduševljena sam. Jao, kakav apetit ima. Jadni meda. A šta smo dobili? Pa dobro, Britney, otvori. Šta, jabuka i sve? To nije torta, ali dobro. Ja neću ništa da radim, pa dobro. Ja ću ga liznuti, barem nešto. Ja ću da jedem jabuku. Pa dobro, bolje da sam dobila to prošli put. Hajde, počni. Dobro. Sad ću polizati jabuku sa svih strana. Da, to je moja osveta za prošli put. Tako ti treba. O ne, kako si bezobrazna. Fuj, to je jako odvratno. Sad ću povratiti. Ok, obrisat ću jabuku parama. Eto, sad izgleda malo bolje. Vreme je da probam. Šta je to? Pare? Da, sad su moji. Treba ih sakriti. Vreme je da probam ovu jabuku. Nisam očekivala da će biti tako ukusno i sočno. O ne, unutra su crvi. U pomoć, hitno. Moram hitno oprati zube. To je bilo baš strašno. Hvala vam. Da, osjećam se mnogo bolje. To je to. Sad opet imam lep osmeh. Divno. Ovu jabuku više neću jesti. Hajde, uzmi je i sklanjaj se odavde. Hajde, marš. Dobro je. Sad ću saznati šta je unutra. Da vidimo. Ne, to pseća hrana. Nadam se da neću to jesti. Izgleda užasno. Šta? Moram da je liznem? Dobro je, hvala puno. Šta? Neću da jedem to. Kakav užas. Ne brini, Britney. Svakako Nicole počinje. Hajde, lizni to. Dobro. Kako se plašim. Dobro, moram samo da liznem, ništa strašno. Kako da uradim to? O ne, ne mogu. Šta? Ne! To je odvratno. Tako je, nisam mogla više da čekam. Kako si mogla? Sad je moje lice u psećoj hrani, fuj. Sama si tražila. Dakle, Britney, sad je tvoj red. Ajoj, ne mogu da verujem da ću raditi to. Uzet ću samo jednu kašiku. Devojke me podržavaju. Dobro, moram samo dostaviti usta i progutati. Kakav užas, sad ću povratiti. Gde je moj tašna? To je jako odvratno. Ne mogu da gledam. Hajde, papir, kamen, makaza, da odlučimo ko će da skine poklopac. Britney pobedila? Da, šta je tamo? Ljuta paprika. Pitam se šta ću dobiti. Da, imala sam sreće. Blago meni. Ne, ja ližem. Šta? Ja jedem? Kako to? Neću preživeti. Mirise, ja počinjem. Sad ću liznuti ovako. Jel može? Čekajte, to nije fair. Ja imam nešto. Nož. Ne bojte se, samo ću vam iseći papriku na 2 dela.
Ojoj, zašto si to uradila? Okej, sad ću da je liznem. Plašim se, to će biti jako ljuto. Treba se pripremiti. Uzet ću za svaki slučaj vatrogasni aparat i vodu. Šta ona to tamo priprema? Eto, valjda je sve tu. Mogu da počnem? Nemam pojma šta me čeka. Liznula sam je. Šta će biti? Sve mi gori unutra. Treba mi pomoć. Mini ventilator mi je pomogao. Sve ostalo mi nije trebalo. Eto, Mandy, sad je tvoj red. Okej, nadam se da ću preživeti. Brzo ću je pojesti i to je to. Joj, plašim se. Dobro. Uradila sam to. I još jedan deo. Kako to radi? Osjećam vatru u sebi. Izvinite. Žao mi je, nisam htjela. Ups. Jao, šta to tako ružno miriše? Nikol, možda ti? Ne, nisam ja. Da li to tako smrdi sledeće jelo? Nikol, otvori. Ne, to je truli sir. Hajde da vidimo. Jao, ja ću ga pojesti. Dobro, ja ga neću ni piknuti. Ne, a ja ću morati da ga liznem. Zaslužili ste to. Hajde, počnite. Jao, neću da ga ližem. Čekajte. Koristit ću štipaljku za nos. Da, tako neću osjećati taj miris. To će sigurno pomoći. Eto. Da, ukus uopšte nije gadan. To nije fair. Hajde, liži ovako. Zašto si to uradila? Baš si bezobrazna. Hajde, jedi sad ti. Da vidimo kako ćeš uspeti. Dobro, možda će i meni pomoći štipaljka. U stvari, imam bolju ideju. Sad ću pozvati svog šefa. Evo ga. Uzmite taj sir i spremite tort od njega. Važi, počinjem. Kao prvo, uzet ću šlag. Da, ukus je super. Zatim ću dodati zlatne konfete. Sa njima će torta izgledati skupo. Mislim da će to biti dovoljno. Sad ću uzeti još malo konfeta. Da, ja sam završila. Izvolite. Ali prvo pare. Važi, izvoli. Kako lepa torta. Izgleda jako privlačno. Jedva čekam da je probam. Nadam se da me ukus neće izneveriti. Da vidimo. To je baš lepo. Ne, pogrešila sam, to je odvratno. Sad ću povratiti. Nemojte da se smete, a šef će dobiti otkaz. Devojke, hajde zajedno da otvorimo. I... Wow, to je slatki burger. Izgleda super. Da vidimo. Ne, neću moći čak ni da ga liznem. Super! Ja ću ga jesti. Dobro, ja ližem. Nije ni to loše. Dakle, ja počinjem. Dođi kod mene. Dakle, da počnem. Polizat ću prvo sos. Wow, to je čokolada. Da, polizat ću sve. Daj mi to, prestani, Mandy. Sad je moj red. Dakle, jedva čekam da ga probam. Wow. To je jako dobro. Topi sa ustima. Šta je? Hoćete da vam dam? Ne, nema šanse. Šta? Moj burger. Ne, ptica mi je ukrala burger. Još me isprljala. To je jako smešno. Ti si luzerša. Prestanite. Devojke, mogu li ja da otvorim? Šta je tamo? Kukuruz? Ali kako da ga jedemo? Hajde da vidimo ko je šta dobio. Opa, ja ću da jedem. To. Ja ne radim ništa. Pa dobro. Ja ću da ližem. U čemu je fora? Dobro, Nikol. Sad ću da probam. Zašto me tako požurkuje? Okej, uzet ću jedno zrno i polizati ga. Jao, nema nikakav ukus. Izvoli, Nikol, ne treba mi to.
A ja znam šta da radim sa tim. Samo moram da nađem nešto. Ne, to mi ne treba, ne to. Devojki, izvinite. Ups. Dakle, našla sam Skittles. Da, tog će mi biti dovoljno. Devojke nemaju pojma šta ja planiram. A ja planiram da napravim slatke kokice. To će biti jako ukusno. Dakle, sipat ću sve u kesu. Tako je. Mislim da će tog biti dovoljno. A sada to sve treba ugrejati. Stavit ću kesu u mikrotalasnu. A sada uključujem i čekam. Šta ona radi? Sačekajte, sad ćete vidjeti. Eto, moje kokice su spremne. Sipat ću sve u činiju. Wow, ispalo prelepo. Jedva čekam da probam. Da, jako ukusno. Wow, blago tebi. Šta je, hoćete vi? Dobro, probajte. Nije mi žao. Brojalica će odlučiti ko će da proba. Dosta, ja otvaram. Wow, velika žvaka. Šta ću da radim sa njom? To, ja ću da je žvačem. Cool. A ja ću da je ližem. Super. A ja? O ne, ja ne radim ništa. Pa dobro. Čekajte. Dakle, ovdje žuti balon. Prazan je. Sad ću proveriti. Probušit ću ga. Ovo je dugme. Da, to znači da morate zapratiti naš kanal. I ne zaboravite da uključite zvonce. Dobro, sad je more. Ja je ližem. Ne daj mi. Nemoj da mi kvari žvaku. Ja počinjem. Otvaram. Wow, pa to su nudle. Nevjerovatno. Uzet ću viljušku. Šta sa njom? Eto, sad je sve u redu. Mogu da probam. Jedva čekam. Wow, to je baš ukusno. Sviđa mi se ukus. Da. A sada to moram vratiti. Nemoj da radiš to, molim te. Daj mi to. Pa dobro, onda ću pasti to. Konačno, sad moj red. Uzet ću svoje zlatne štapiće sa dijamantima. Da, obožavam da jedem sa njima. Probat ću. Wow, to je nevjerovatno. Mogu čak i balon da napravim. Da, kako veliki. Preveliki. Ne, pukao je. I sad sam sva lepljiva. Kakav užas. Kako da skinem to? Fuj, šta se smete? Jao, šta je to? Fuj, užas. Šta se dereš? Kakav je to nesporazum? Gadno mi je čak i da pipam to. Odvratno. Konobar, odmah. Šta želite? Pojedi to, molim te. Šta? Nećeš? Naravno da ću ti platiti. Ne, nisam spreman. Čak ni para nisu pomogli. Hej, lepotice. Ja ću pojesti to. Daj meni pare. Pa dobro. Daj mi to, brzo ću to ja. To je ukusno. Izvoli. Da. Samo jedna novčanica, pa dobro. Dobro, sad ja. Jao, pogledajte kako to lepo izgleda. Sad ću probati ovu žvaku. To je mnogo ukusno. I balon je super. Blago meni. Wow, pogledajte, sjajan jezik. Wow! Skloni ruke, to je moje. Pa dobro, poješću svoju žvaku. A sad ću napraviti balon. Gledajte. Wow! Kako mi sjaje usne. Divno. Mike, hajde sad ti. Okej, otvaram. Jao, u naočarama je mnogo bolje. Jao, devojke, tako ste nežne. Dobro, sad ću da probam.
Kakav je to mali balon? Ne razumem. Dobro, nastavit ću da žvaćem. A zatim ću naduvati veliki balon. Baš veliki. Gledajte sad. Oho! Wow, gledaj, Britney. Oho, pukao je. Kakav efekat. A šta je to? Izgleda baš ružno. A kod mene je torta, ali ni ona ni nešto. Zvono? Okej. Sad ćemo da vidimo šta je to. To je kraljevska torta. Tako je lepa. I kašika. Cool. Hajde, Mandy, počni. To nije fair. Dobro, uzet ću kašiku i početi od sredine. Sad ću probati. Pa nije loše, sviđa mi se. Da, a može da se jede. O, da, to je jako ukusno. Delicious! Priznajem da nisam bila u pravu. To je mnogo ukusno. O, da. Što? Insekt? Bio je u torti? O, ne. Što? Jao, koliko buba švabe u torti? Ne mogu da verujem. Sad ću vas otrovati. Da, tako je. Gotovo, mirna sam. Hajde, Britney, sad ti. Dakle, početi. Tu će mi trebati pomoć. Halo? Da, čekam vas. Kako vam mogu pomoći? Ja ću vam platiti, a vi mi napravite tortu, kao kod majka. Jeste čuli? Okej. Dakle, treba smisliti ukras. Gotovo. Evo vaše torte, izvolite. Wow, svaka vam čast. Neverovatno. Hvala puno. Wow, baš slatko. Pa, vreme je da probam svoju divnu tortu. Sad ću iseći najlepše pače. Jao, to je prelepo. Oduševljena sam. Duga je također super. Baš je slatka. Delicious! Blago meni. Šta gledaš, počni? O da, konačno. Kruna? Ne, to nije jestivo. Devojke, je li treba nekome? Hvatajte. Šta im je? Dobro, sad ću probati svoju tortu. O, kako je ukusna. Želim još i još. Da, poješću sve. Čak neću ni da je sečem. Ješću rukama. Tako je. Kruna je kod mene. Uj, Mike, kako to jedeš? Nastavit ću. Treba pojesti još. O ne, padam. Je li živ tamo? Mislim da jeste. Šta je to? Uj. A kod devojaka je nešto bolje. Ja sam dobila puno bombona. A kod mene žele za princeze. Jao, Mike, pojedi to što brže. Ne mogu da gledam to. Ali ja ne želim. To izgleda jako odvratno. Ali ukus je super, nisam očekivao. O, da, blago meni. Šteta što sam dobio tako malo. Sve ću polizati. To je odvratno. Hajde, Mandy, nastavi. Dakle, sad ću probati svoje bombone. Pogledajte kako to super izgleda. O, i ukus je dobar. Što? Šta je sa mnom? Pogledajte mi ruku. Zanimljivo. A šta će biti dalje? Sad ću probati. Wow!
Sva sam šarena. Neverovatno. Šta ti je? Oho! Kakav užas. Prošlo je. Neću te više dirati. To je privremeni efekat. Ajde, Britney, sad ti. Dobro. Skidam poklopac i stiskam. To izgleda božanstveno. Delicious. Čekajte. Nešto nije u redu. Zlatni lančić. Oho, ne mogu da verujem. Probat ću još. Njam, njam. A šta je ovo? Broš. Šta? Prsten? I kruna? Odmah ću je staviti. Neverovatno. Ja sam najsrećnija na svetu. Šta? To nije fair. Hoću i ja ukrasti. Smislila sam nešto. Sad ću sve uzeti sebi. Šta se dešava? Baš nezgodno ispalo. Moja kosa. Ćelava sam. Sad ću sve vratiti. Izvoli. Odvratno. Kod majke? Kod majke Kinder jaje. Da, obožavam ga. Pogledaj tamo. Koliko Kinder čokolade. Blago meni. Mandy, bolje pogledaj šta ti moraš jesti. Prestanite da se smijete. Kako da jedem stopljenu čokoladu? Sad ću povratiti. Pokušat ću da je otvorim. To je baš ukusno. Nema veze što ne izgleda lepo. Odvratno. Ideja. Sad ću je snimiti i izbaciti na društvene mreže. Šta se dešava? Jesi normalna? Šta radiš? Jedi već. Vrlo rado. Otvaram jaje. Omot mogu baciti. Wow, to je jako dobro. Ispustio sam jaje. Jaje se razbilo, ali tako je čak i bolje. Da. Poješću sve do kraja. A sada treba pogledati poklon. To je autić. Super. Mogu se igrati sa njim. Jao, majke kao dete. Samo bi se igrao? Šta? Izvinjavam se. Dakle, sad ću ja probati svoju čokoladu. Počet ću od... Ne. Konobar. Dođi. Slušam. Nahrani me čokoladom. Nema problema. Prvo ću je otvoriti. Otvorite usta. Kako ukusno. Predivno. Hoću još. Dobro. Izvolite još. I još jedna dolazi. Šta radiš? Hajde već. Da, prelepo. Čute. Šta? Upalo vam je nešto oko. Kako je bezobrazna. Slušaj, hajde da ukrademo nekoliko čokolada. Hej, boli nas. Vama je ulaz zabranjen. Da, zatvorena žurka. Još. Jesam rekao. Ja imam drugu ideju. Meni će trebati lepak. Stavit ću par kapi na kuću. Odlično. Lepak mogu da sklonim. A sada uzimam rubin. Da, to izgleda odlično. Zalepit ću na kuću. Wow, sad imam rubinska srca po celoj kući. Prelepo. Meni su potrebni mehurići od sapunice. Baš su lepi. Ali bit će još lepši ako dodam malo dijamanata. Tako je, pogledajte. To su dijamantski mehurići. Izgledaju jako dobro. Wow, oduševljena sam. Šta se dešava? Hoću li sada propasti pod zemlju? Je li to zemljotres? Gde leti travnjak?
Treba će mi taj travnjak. Odlično će izgledati na mom krovu. Eto, ja sam rekla. Ali to još nije sve. Sad ću dočarati lepe oblake. O, da. Hoću da padne kiša. Eto, sad na mom krovu rastu prelepo cveće i lijane. Ispalo je cool. Nisam sigurna. Ja imam bolju ideju. Treba će mi konfete za ispaljivanje. U stvari, znate, to je premalo za mene. Treba mi nešto veće. Da, odlično, to je druga stvar. I bam! O, kako je moćno! Kelly, hvataj me! Juj! Zapravo to je bolelo. Izvinjavam se. Wow! Pogledajte, moj krov izgleda sjajno. Zadovoljna sam. Sva sam u prašini. Dobro, a šta ja da radim? O, smislila sam. Da, klovne, čao. Da li mogu da uzmem od tebe par šarenih balona? Naravno, ali prvo plati. Uzimaj rubine i daj mi balone. O, ne, šta se dešava? Odlećem. Ajoj! Šta da radim? U pomoć! Hitno mi treba rubin. Moram probušiti baloni. I još jedan. I još. Da, odlično. Počinjem da se spuštam. Super. Da, odlično sam sletela. O, pošto sam na krovu, to je odlična prilika da zalepim na krov par balona. Gledajte, ispalo je slatko. Ja sam tako lepa. Moje ogledalo. Jao, Kelly. Zbog tebe mi se razbilo ogledalo. Šta si uradila? Marš odavde. Dobro, smislila sam nešto. Bacit ću krhotine i dobiti jedan veliki dijamant. Wow, baš je lep. Ja sam odlučila da moje kući treba ukras u obliku avokada. O, tako slatko. Okačit ću ga na vrata. O, i meni je došla ideja. Napravit ću uzorak vatre kod sebe na vratima. Da, izgleda cool. A sada mogu da ukrasim kuću unutra. To će biti još zabavnije. Wow, kućica Chloe izgleda tako lepo. Lepe detalje od dijamanata daju dodatni sjaj. A kućica Kelly izgleda tako romantično. A kućica Shelley liči na pravu šumu. Tako sveže i mirno. Unutra je tako prazno. Da, prvo treba srediti pod. Neka to bude travnjak sa pećurkama. Super. A šta dalje? Ova traka mi je dala dobru ideju. Pogledajte. To je divno, jel da? Super, zadovoljna sam. A tu će biti neonska tablica. Da, cool. A tu ću staviti stočić od smaragda. Nije loše, ali potrebno mi je više svetla. Ne, ova boja ne odgovara. Ova će biti savršena. Stavit ću lampu na sto, a pored ću staviti puno smaragda. O, lepota. Pitam se, a šta je kod Chloe? Došla mi ideja. Uzet ću sprej sa srebrnom bojom i ofarbat ću pod. Wow, pogledajte kako lepo sjaji. A zatim će mi trebati stolica. Wow, odlično. A na prozor ću okačiti lepe zavese. Divno, moja soba izgleda prelepo. Ali ne planiram da se zaustavim. Ovdje neka bude sto, on će biti u obliku dijamanta. A na zid ću staviti moje lepe slike. O, ja sam prava lepotica. Baš mi se sviđa. O, za malo da zaboravim. To su moje omiljene bombone u obliku dijamanta. Stavit ću ih na sto. Prelepo, obožavam ih. I sad ću dočarati par ukrasa na zid. O, da, sve je gotovo. Sad je moja soba savršena. Prezadovoljna sam. A mogu nastaviti da uživam u bombonama. Dakle, a šta ja da napravim? Tačno. Dočarat ću lavu na podu. Wow, izgleda super. A sad ću izvaditi vodeni pištolj. Napunit ću ga rubinama. Divno. A sad ću upucati zid. Odlično, svaka mi čast.
Pogledajte. Napravila sam srce od rubina. Ali to još nije sve. U centar ću okačiti sliku od rubina. To sam i ja, jel me prepoznajete? Zidove ću ukrasiti rubinskim poljupcima. O, divno. A sedeću na mekoj vreći za sedenje. I potreban mi je još stočić. Na njega ću staviti neonsku lampicu. Ali ni to nije sve. Treba će mi još frižider sa pićima. O, ja obožavam hladnu kolu. Kako osvežavajuće. I moja soba je prelepa. Super. Devojke, zdravo. Jo, kakva vrućina. O, ideja. Treba srediti dvorište. Ovdje će biti ribnjak. O, kako hladna voda, baš prija. Eto, sad mi nikakva vrućina nije strašna. Uvek mogu da se osvežim. Opa, stigla je moja pošiljka. Je li to vaše? Izvolite. Čekajte, to je teško. U pomoć. Šta da uzmem? Da, možete sami da uradite sve. Naravno da mogu, ali morate da platite. Dobro, mislim da će tog biti dovoljno. Jesu to pravi rubini? Cool. Dobro, počinjem da radim. Ovdje ću staviti suncobran, a tu ležaljku. Kako vam se čini? Da, sve super, hvala. Izvinjavam se, da li možete i meni da pomognete sa ljuljaškom? Ja žurim. Molim vas. Dobro, hajde, ali vi morate da platite. Jesu to pravi dijamanti? Cool. Dobro, počinjem da radim. Eto, završio sam. Hvala puno, možete da idete? A sad ću dočarati nešto. Želim da napravim mekani jastuk. Eto, uspelo je. I uzet ću koktel. To je to, sada mogu da se odmorim. Divno. Devojke, napravile smo tako lepe kuće, jel da? Kakva mala čokolada. Kao da je za lutke. Neću se najesti. Ja imam srednju čokoladu. Mija, neverovatno. Da, nikad u životu nisam videla toliku čokoladu. Ja sam presrećna. A vi imate tako male. Mari, ti počinješ? Dobro. Tačno. Imam ideju. Pogledajte. Imam kuhinju za lutke. Na njoj spremam sva jela za moje igračke. Dakle, sad ću sebi da napravim kakao. Prvo treba istopiti čokoladu u šerpi. Tako je. Dalje sve mešam da ne zagori. Odlično. A sad mi treba mleko. Također malo. Da, bilo je u mom malom frižideru. Odlično. A sada vadim malu šoljicu. I sipam u nju svoj kakao. Miriše neverovatno ukusno. Jedva čekam da probam. Super. Wow. To je bilo ekstra. Šteta što sam tako brzo sve popila. Prestani da se smeješ, Mike. Hajde, jedi svoju čokoladu. To ću raditi sa zadovoljstvom. Poješću svu ovu čokoladu, neću ništa da izmišljam. Da, super. To je to. Čokolade više nema, ali želim još. Ne diraj, to je moja čokolada. Imam ideju šta mogu da napravim od nje. Odlično. Razlomila sam čokoladu na manje komade. Sad ću od toga napraviti čokoladnu kuću. Pogledajte kako je super ispalo. Ma dajte, ne treba aplauza. A sada mogu da probam. Krov je prelep. Hoću još. Ne mogu da se zaustavim, to je predobro. Mija, hoćeš li dati nama sasvim malo? Dobro, možete jesti zajedno sa mnom. Nije mi žao. Baš ti hvala. Kakva slatka lizalica. Nikad nisam videla tako male. Ja imam srednju. Devojke, pogledajte kakvu ogromnu lizalicu sam ja dobio. Ne dirajte, Mari, ti počinješ. Dobro, moja lizalica izgleda baš ukusno. Šta? Zar sam tako brzo sve pojela?
Šteta, ko je sljedeći? Sad je moj red. Skinut ću pakovanje i probati. Jako ukusno. Stacy, zaboravi na njega. A trebalo bi da sredim nokte. Kako je malo ostala. Eto, sve sam pojela. Mike, hajde sad ti. Super, jedva čekam da probam. Za početak treba skinuti pakovanje. Ovo nisam. Stvarno ogromna. Mari, ne smeš da jedeš moju lizalicu. Ja ću je pojesti sam. I već znam kako. Prvo hoću da je razbijem. Devojke, gdje ćete? Sad će biti najzanimljivije. Da, još par udaraca. Ovo je jako zabavno. Cool. A sada treba probati. Uzet ću komadić. Kako ukusno. Devojke, sad imam puno slatkih mrvica. Mogu probati svaki komadić. Što vam treba? Majka, daj nama malo. Dobro, navalite, devojke. Imam još mnogo lizalica. Kako ukusno. Da, to je istina. Obožavam lizalice. Ja isto. I ja. Zašto je moj oreo tako mali? Neću se najesti. Ovog puta sam imala sreće. Imam srednji oreo. Najviše sreće sam imala ja. Dobila sam najveći oreo na svetu. Mike, tvoje oreo je tako mali. Ti počinješ. Hajde. Vi samo znate da se smete. Dobro, počet ću. Dakle, umočit ću ga u mleko. O ne, ispustio sam svoj mali kolač u ogromnu čašu mleka. Sad ga nikada neću dohvatiti. Morat ću da popijem svo mleko. O ne! Jao! Sada sam sam u mleku. Ali našao sam svoj kolač. Prelepo. Gotovo, sad je moj red. Prvo želim da probam fil. Da, to je prelepo. A sad ću umočiti keks u mleko. Da, toliko je dovoljno. To je zaista prelepo. Odlična kombinacija. Eto, ja sam završila. Mari? Da, sad ja. Jedva čekam. Samo što je moja čaša mleka jako mala. Šta da radim? Dobro, nema veze. Uzet ću svoj kolač u ruke i pokušati da ga umočim u mleko. Ne, to nije dobra ideja. Znam. Mogu da sipam mleko direktno na oreo. Da, ovako je mnogo bolje. Sada može da se proba. Kako čokoladno. Obožavam oreo. I posljednji komadić. To je to. Uspeli smo, bacite kocku. Ozbiljno? Da li zaista postoji tako mala pizza? Ogo? Ja imam srednju picu. Što? Da, ja imam najveću picu na svetu. Baš ću se nesti. A Mija ima picu za mrave. Dosta? A bitno je da je ukusna. Da, znala sam. To je mnogo dobro. Želim da budem još i još i još. Da. Eto, sve sam pojela. Hajde, Mike, sad je tvoj red. Okej. Hoću da isečem svu picu s pomoć specijalnog noža za picu. Ali uradit ću to neobično. Iseći ću picu u krug, tako da dobijem zmiju. Gledajte. To je super. A sad ću probati. To je zaista prelepo. Da. To je to. Pojeo sam celu picu. Hajde, Mari, sada ti. Stvarno? Top. Čekaj da počnem. Tačno. Napravit ću sebi jedno veliko pače. Složit ću sve komadiće pice jedan na drugi. Kako teško. Drugari, bili ste u pravu. To je nerealno ukusno. Samo što sam se umorila da držim to. Mija zna šta treba da radimo. Mari, nećemo te ostaviti samu. Naša podrška je uvek sa tobom. Ti to možeš, Mari. Hajde, hajde, hajde. Mari, žvači, žvači, žvači. Ostalo još malo. Hajde. Jedem, još malo. Da, uspela sam. Čestitamo. Juhu. Ljudi, hvala vam.
Без вашої поддержки не б їх успела.